Što se tiče ti drugih mesta, znači za sada je situacija mirna, u tom smislu da nemamo izbijanje novih slučajeva, niti imamo pronalaska leševa divljih svinja koji bi bili pozitivni. Odstrel divljih svinja je prestao zbog prestanka lova, tako da i tu nemamo pozitivnih slučajeva. I za sada je što tiče domaćih svinja, vrši se redovno aktivni nadzor od strane veterinarske stanice. Nismo imali prijavljenih novih sumnji, niti novih slučajeva afričke kuge svinja. Tako da situacija se poboljšava. To ne znači da će biti odlična, jer ovo je specifična bolest. Znači, ona će uvijek biti prisutna i rekli smo da je pilotski okuk endemski već zbog toga, a ćemo gledati da upravo da bi pomogli ljudima, da bi se čuvali svinje, da se stočarstvo razvijalo, da sve moguće, da kažem, te elastične mere koje možemo da primenimo, a da budu u skladu sa međunarodnim merama, to nam je najveći problem, jer OIS, Svetska zdravstvena organizacija, znači vrši kontrolu nad radom naše službe, počeći od centrali iz Beograda pa naniže. Mi moramo da usaglasimo to njihovim zahtjevima, jer smo mi članice OIE-a kao Srbija, kao zemlja. Iz tog razloga su sve ove mere koje se rade i zabrane i sve to. Znači, ali gledamo gde postoje elastičnost, gde i oni to prihvataju, u ovom slučaju imamo tu elastičnost, pa smo i krenuli ovaj završni plan nadzora. Ako sam dobro zapamtio, vi ste kao prelomni datum rekli 1. april. Jeste malo čudan datum, ali da li možemo u petak 1. aprila se čujemo da nam kažete i da pošaljemo meštanima ovih sela informaciju da je sve dobro? Da, naravno, znate kako, onog trenutka, prvog aprila ćemo da se mi sakupimo i da pregledamo pod papire, izveštaje, sve, znači da imamo jedan sastanak epizootiološki i da pripremimo završni epizootiološki izveštaj. Potrebno će nam biti par dana, znači ne baš bukvalno prvog, znači par dana, da ovaj to pripremimo i da pošaljemo Nacionalnom centru u Beogradu, koji na osnovu tog našeg predloga, ako sve bude kako treba, donosi da se, kako da kažem, rešenja stavljaju van snage. Čim Nacionalni centar donese tu odluku da se rešenja stavljaju van snage, obavestit ću vas, pošto ste vi mediji, da bi što pre ljudi znali i da bi mogli da se vrate u jedan normalno funkcionisanje. Kad kažem normalno, mislim pod nekom zakonskom regulativom koja nije vanredna zbog afričke kuge svinja, nego pod normalno. Hoću da prodam svinje, mogu da ih prodam iz jednog sela u drugo, izvadim zdravstveno uverenje, transportno uverenje, prijavim se veterinarskoj stanici, znači neke redovne aktivnosti koje su bili pre pojave bolesti.